Izložba se zove Tri umetnika, tri sveta. Dakle, objedinjene su naša tri rada, Vanja Pašić, Mile Šaula i ja. Jako je lepo zapravo videti tu različitost na ovoj izložbi, a opet da sve to nekako čini jednu jedinstvenu celinu i da sve to nekako izgleda kao jedan svet, a u stvari su tri različite. Ovde su predstavljeni pre svega Jelena Luki, studentkinja četvrte godine našeg fakulteta na smeru slikarstvo, Vanja Pašić koja je završila master kod nas i Mile Šaula koji je takođe završio master. Ono što mi je posebno drago je to što smo uspeli i pored tih različitih svetova da dobijemo jednu vrlo skladnu izložbu koja je, da kažemo, vrlo netradicionalna u nekom smislu. Jeste, mi imamo slike na zidovima, ali takođe imamo instalacije koje razbijaju tu jednu kocku od prostora. Za instalaciju kao tako sam bila uvek zainteresovana kao medij, znači u smislu medija, jer mi je bila zanimljiva ta interakcija sa prostorom. Dakle, kada se uđe u prostor, nekako taj osjećaj dela koji ga zauzima, koje je u njemu. Stvarno možemo videti tri potpuno različita pristupa. Poznajem sva tri umetnika i svako od njih je negde prošao svoj neki dugačak proces i put da stigne do ovoga što su uradili. Ovo jesu tri poetike veoma zrele i jako su dobri primeri za sve ostale studente šta je neophodno uraditi na samom fakultetu da biste vi uopšte dobili priliku. Mislim da je jako značajno za nas kao studente, dok smo na fakultetu, da imamo priliku za ovakvu izložbu kao priprema za dalji rad i nakon fakulteta. Galerija Fakulteta savremenih umetnosti ima praksu da 4 puta godišnje izlaže svoje studente i opet imamo praksu kao i za dodeljivanje stipendija, da ne postoji mogućnost bilo kakve vrste nepotizma, biraju se najbolji. Mislim da je to samo prvi korak u nekom našem napredovanju kao galerije i da ćemo raditi jako interesantne postavke, jer je to nešto što je potrebno i našim studentima da vide, da se ne ograničavaju na klasičan koncept izložbi, nego jednostavno da shvate prostor galerije kao prostor sopstveni i sopstvenog umetničkog dela.